Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U nesreći koja se dogodila u noći između nedelje i ponedeljka u Čikagu, Momčilo Grujić, rodom iz Nove Pazove, zadobio je teške povrede i nalazi se u komi. Grujić se u automobilu nalazio sa svojom devojkom Laurom, koja je preminula u bolnici od povreda dobijenih u nesreći. Kako saznaje Srbija danas, u automobilu se nalazio i Marko B. iz Obrenovca, koji je takođe preminuo u bolnici od zadobijenih povreda, dok je David K. iz Nove Pazove na sreću prošao sa lakšim telesnim povredama. Prijatelji Momčila Grujića, koji se, kako saznaje, nekoliko puta budio iz kome, ali ga lekari iz zdravstvenih razloga drže u indukovanoj komi, pokrenuli su kampanju prikupljanja novca za pomoć Momčilu. Svi mladići koji su komne noći bili u automobilu već godinama žive i rade u Americi. Automobilom sa kojim su se sudarili srpski državljani upravljao je Meksikanac Jorge Rodea Cruz. Cruz je određeno zadržavanje uz moguću kauciju od 750.000 dolara, a ukoliko bude osuđen, preti mu kazna od 28 godina zatvora. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ministar unutrašnjih poslova Republike Slovenije Boštjan Poklukar obišli su danas na graničnom prelazu Preševo pripadnike srpske i slovenačke policije, koji zajedno obezbeđuju bolju kontrolu migratornih tokova i rade na sprečavanju iregularnih prelazaka granice. Poslanici Skupštine Srbije počeli su danas razmatranje predloga odluka o izboru predsednika sudova i sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju. Predloženo je da se izabere 35 predsednika sudova i 22 sudije. Sutra, 23. oktobra, obeležava se dan oslobođenja Stare Pazove. Tim povodom članovi SUBNOR-a, učesnici rata, članovi njihovih porodica, predstavnici Vojske Srbije i lokalne samouprave će u mestima Staropazovačke opštine položiti vence na spomen obeležja i prisetiti se na merljive žrtve palih boraca u borbi protiv fašizma. Tradicionalno, u okviru obeležavanja godišnjice oslobođenja, predviđen je i prijem kod predsednika opštine Stara Pazova. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra, 23. oktobar, u Novim Banovcima od 8.30 do 13.30, kada će kompletno mesto ostati bez struje. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sinoć je galerija Mira Brtka u Staroj Pazovi bila prepuna ljubitelja likovne umetnosti povodom otvaranja izložbe Koreni 5. Izložbu su otvorili slikari Marijan Karavle i Jan Angarski, koji je autor ideje ovog projekta. Posetioci mogu videti dela 22 autora, tehnike pretežno uključuju crtanje, slikanje, pastel, kolaž, ali i digitalni otisak, linorit i fotografiju. Žiri u sastavu Sava Stepanov, predsedavajući Jozef Klačik, Đula Šanta i Jan Angarski donao je odluku da dodeli prvu nagradu Aleni Klačik za kolaž Asuncion. Izložba će trajati do 3. novembra i nastavit će se u Sremskoj Mitrovici. Pozorišna predstava Idealna polovina, u kojoj igraju poznati srpski glumci Anastasija Mandić, Milan Kalinić, Olga Odanović i Vučić Perović, biće izvedena u četvrtak 24. oktobra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova. Cena karte iznosi 800 dinara. Sutra će od 18 sati u hali u ulici Branka Radičevića biti odigrana utakmica osmine finala Kupa Srbije. Sastaće se Jedinstvo i odbojkaški klub Leskovac 98. Sutra, posle svežeg jutra sa kratkotrajnom maglom, tokom dana sunčano i toplo, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 14, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.